Goran Dragomir. Goran Dragomir. Je ovdje od 2020. Prvi, tako je, tako je. I on je bio prvi ovaj, koji je krenuo sa razvijanjem turizma u ovom delu. Ovaj, baš sam spomenuo neki dan, jer smo bili srećni da imamo čak ekskurziju i švajcarski su došli na već srednja škola i ima određen broj ovaj, od prošle godine, pošto ima ovaj momci koji je biti stanja dan, izvrom da mi gleda za redovno. Zadovoljni su uslovima, pristupačno, jeftino i ljubazno smo. Da, da. Tako, što je do nas da učinimo kako sezonu? Mi pokušavamo da ovo bude sve što lepše, da bude hvala sve... Hvala bi gospođu Valeriju, da, zaista pa ona to rešava. Ona to rešava. Trebamo na tu lepinu i lepše ovo sve izgleda. Biće još lepše. Ide u boljem pravcu svakom slučaju. Hvala vam puno vaše vreme. Svako dobro. Sve najbolje. Hvala.